A ko zna koliko ih čeka? Koliko ih čeka iza ekrana? Super. Tu smo, evo samo sačekat ćemo do minut, pa ćemo polako krenuti. Samo da se napašem, da iskoristim priliku. To se nikad nije desilo u prvoj sekundi. Evo, polako ćemo da počnemo. Ćao svima, dobrodošli na webinar koji organizuje sajt Hello World RS u okviru 12. regionalnog sajma poslova. Moje ime je Branislava i danas vas zajedno sa mojim gostima vodim kroz jednu značajnu i važnu temu, a to je kako do prvog posla u IT-u. Shodno temi želim da vas pozovem da nakon webinara, znači molim vas nakon webinara, posetite sajam na adresi regionalni sajam poslova.com, jer tamo vas čeka 19 IT poslodavaca i u okviru njihovih štandova možete dobiti informacije, dakle o samim kompanijama, recimo beneficijama koje nude ti poslodavci, ali i čak 214 otvorenih IT pozicija. Tako da li tražite novi posao ili svoj prvi posao ili samo želite da prikupite informacije o poslodavcima, tu smo za vas do srede 20. oktobra tačno u ponoć. Ne bih da zaboravim da se zahvalim pre svega svima vama koji ste pokazali jako veliko interesovanje za današnju temu. Ja se nadam da ćemo mi svi ovde zajedno negde opravdati vaše poverenje. A ukoliko imate pitanja za moje goste u toku samog panela, možete da nas pitate šta god želite, imate opciju chat na ovoj aplikaciji Zoom, družimo se nekih satićek vremena, možda koji minut duže, tako da sve što budemo prešli u tom vremenu, slobodno pišite, potrudit ćemo se da odgovorimo. A da dobijete negde sve odgovore na vaša pitanja, danas će mi pomoći dve Milice, jedan Boban i jedan Vanja. Njihove kompanijske štandove takođe možete pogledati i posetiti u toku ovog online sajma. A ja ću prvu dobrodošlicu da poželim našim damama. Milica Lazić ispred kompanije HappBiz, dobro mi došla Milice. Zdravo Branislava. Ćao. Tu nam je Milica Perišić ispred kompanije Netconomy. Tako je, zdravo svima, dobroveče. Dobroveče i tebi, bolje te našli. Boban Pavlović nam dolazi ispred kompanije Umlaut. Ćao Bobane. Zdravo Branislava i zdravo svima onima koji nas prate i koji su imali volje i vremena da nas malo čuju ovdje i da nam postave neka pitanja. Tako je. Vanja Mimić nam dolazi ispred kompanije Perficient. Ćao Vanja. Ćao, dobroveče, pozdrav svima. Pozdrav i tebi. Ja sam namerno ovaj put negde izostavila, ajde da kažemo, tradicionalnu najavu moje gosti, odnosno moje ekipe današnje, u smislu da nisam najavila njihove pozicije u kompaniji na kojima rade. To sam uradila negde da bi im dala priliku da se oni sami predstave i to ću vas zamoliti da učinite kako bi vas na neki način publika bolje upoznala i negde znala na koji način da usmeri pitanja ka vama. Dakle, čisto da kažete za početak na kojim pozicijama radite, da li one recimo podrazumevaju proces rekrutacije, selekcije ili ipak nešto drugo. Tako da možemo ovim redom kako sam vam i najavila da vam dam reč pa slobodno se predstavite. Dobro, to onda znači da ja počinjem, jel? Da, tako da. Dobro, okej. Što se mene tiče, ja radim na poziciji HR menadžera u kompaniji HappBiz. Ona svakako uključuje negde i rekrutaciju i selekciju, tako da je to nešto što je takođe pod mojom odgovornošću negde na kraju krajeva. Pre ovoga sam takođe radila, da kažem, u nekoliko IT kompanija prevashodno i započela sam karijeru upravo u oblasti rekrutacije i selekcije, tako da je to, da kažem, neki moj primarni background, pa se nadam da ću onda sa te strane moći da pomognem sa nekim savjetima večeras. Hoćeš, sigurna sam.
Eto, toliko od mene. Hvala ti. Hajde sada Milica 2 ili 1, svejedno. Ok, da, to je uvijek sa Milicama. Dobro, dobro večer, znači još jednom sa moje strane. Moja trenutna pozicija u kompaniji Netconomy je senior ili senior HR professional. U suštini ja sam kao Milica krenula sa regrutacijom i selekcijom i sada ovde negde pod svojom odgovornošću imam, da kažem, i ostale procese u kompaniji, a to su i zadovoljstvo zaposlenih ili employee satisfaction, takođe performance management, odnosno ceo taj proces evaluacije rada zaposlenih i deo people developmenta, da kažem, pošto mi imamo jedan veći tim koji je i u Austriji i ovde, tako da kroz razne faze employee experience-a smo negde podeljeni, ali u suštini mislim da mogu dosta pomoći oko regrutacije i selekcije i generalno imam uvid u različite procese. Tu sam htjela Milica da te pitam, izvini, da li učestvuješ trenutno u procesima selekcije i regrutacije? Da, mada mi sad imamo i, da kažem, novu koleginicu u HR timu koja se skorije pridružila i plan je da negde ona preuzme taj deo, ali da, poslednje 3 godine u suštini ja pokrivam taj segment, tako da i negde bih možda samo podelila da sam završila u stvari IT studije, tako da nekako osjećam sve posetioce ovde u smislu da i mislim da će biti nekako korisno da podelim možda iz te strane ili da uopšte to neko iskustvo u IT sektoru i nas će biti od pomoći u stvari ono čemu ćemo pričati danas. Super. Dosta pitanja upravo i pristiglo na ovu tematiku koliko je važno to formalno obrazovanje baš u IT-u i generalno, tako da sigurno ćemo se dotaći toga negdje kasnije razgovoru. Hvala ti, Milice. Pa zdravo još jednom. Već kad smo spomenuli formalno obrazovanje, ja nemam formalno obrazovanje kao HR. Ja sam neko ko je stisnuo petlju, tako da kažem, sa svojih 36 godina i totalno promenio svoj profesionalni poziv. Najprije sam završio filološki fakultet, a onda master iz IT-a i nikad se nisam bavio tim drugim, ali sam 10 godina želeo da radim u HR-u i nekako strpljenje se isplatilo i bilo je potrebno samo negde uvideti svoju šansu ili priliku i dobro je iskoristiti. U kom smislu? Dobro se predstaviti, to znači biti svestan sebe, šta znate, a šta ne znate, jasno i glasno to reći, bez ustručavanja, a iz svega toga proizilazi, ja to ne znam, ali spreman sam da naučim. Šta radim? Radim na poziciji HR menadžera, zapravo Human Relations Manager, bavim se kulturom, bavim se komunikacijom sa kandidatima, s tim što imamo također novu koleginicu od juna i ona je polako preuzela taj deo, ali imam uvide u sve te stvari. Zatim sam član globalnog tima, pošto je Umlaut međunarodna kompanija, za leadership i za treninge za komunikaciju i za opštu kompanijsku kulturu, tako da i lokalno spremamo određene treninge, radimo exit intervjue, radimo istraživanje motivacije zaposlenih i benefite. Super, hvala ti, Bobane. Pa pozdrav svima, imamo ime Vanja, radim u firmi koja se zove Perficient, što je globalna IT konsultantska firma sa oko 6000 zaposlenih. Imam iskustvo na brojnim IT projektima, također isto nemam formalno IT obrazovanje, ali ono o čemu mogu da govorim sa dosta iskustva je pozicija analitičara, znači business analyst, QA, kreativa, znači te ne-developerske pozicije u IT firmama, a također nešto i o developerskima znam. Također vodim jedan tim koji ima članove ovde u Novom Sadu, u našoj kancelariji, također u Americi. I eto, to je ukratko meni. Super, kompanija u Novom Sadu, je li tako? Tako je, u Novom Sadu. Odlično, to mi je super, zato što imamo sagovornike iz različitih gradova, ako to bude interesantno, verujem da hoće da napravimo paralelu u nastavku razgovora, vrlo rado ćemo to i uraditi. Kada sam razmišljala o ovoj temi koja, kažem, je dosta interesantna našoj publici, razmišljala sam od čega da počnemo, zato što može da se priča o nedogled i nekako se za prvi polazak do prvog zaposlenja bilo u IT-u ili bilo koje drugoj industriji veže za taj prvi neki krug selekcije. Međutim, tome prevashodno prethodi biografije, odnosno CV.
Međutim, ja sam se pre samog ovog događaja na kratko čula sa Bobanom i došli smo do jedne super stvari gde je on rekao jednu odličnu stvar zapravo, da je jako važno da kandidati pre nego što i naprave taj CV zapravo promisle, nađu način da razmišljaju o tome da li je to za njih, da li je ta industrija za njih, da li su u tome pronalaze i pre nego što počnu da se pripremaju za sam proces. Pa bih te zamolila, Bobane, da upravo ti otvoriš onda ovu diskusiju na ovu temu sa ovom pričom, jer mislim da je ovo korak pre bilo kog drugog. Jeste, tako, upravo to u pitanju je da, to jest problem je ili situacija najčešće da ljudi se ili raspitaju ili ne raspitaju o kompaniji, saznaju nešto više, ali zapravo nikad sebe nisu zapitali ko sam ja ili šta ja to želim. Ili zapravo diplomirao sam i šta sad, koji su dalji koraci. Tako da, moj savjet jeste prvo i osnovno popričati sam sa sobom. Biti iskren prema sebi i jasno pitati sebe šta ja to želim, ko želim da postanem. I svega toga kasnije, kada imamo tako jasan definisan cilj koji će prosto da se izrodi iz tih odgovora, utjecat će sve to direktno na naš entuzijazam, na naše zadovoljstvo i na motivaciju, jer će taj driver motivacije koji nas vodi biti u nama. Nema potrebe neki spoljni faktor zbog toga što jasno želimo jasno imamo precizno kuda želimo da idemo, cilj nas priziva ka sebi, je li tako? Dakle, u tom samom pitanju ko sam ja, odgovoriti sebi na pitanja poput koje afinitete imam, koje interesovanja imam ja. Završio sam recimo ETF, završio sam sisteme i signale ili telekomunikacije, ali šta mene dalje interesuje, koja sfera toga me interesuje. Raspitati se, dakle, šta sve to postoji i kako je to praktično u firmama koje se bave tom vrstom industrije. Ali biti takođe, jako je bitno biti realan u svojim očekivanjima takođe, da? Šta tržište nudi, šta mi možemo da ponudimo. Zatim, pored svega toga, pored svojih kvaliteta, ali tako, uvijek treba da definišemo koje su to mane. Pa onda, kada ljudi kažu timski rad pod pritiskom, precizan, uporan, copy-paste, uglavnom u CV-u, prosto sve što unosimo u CV treba mi sami sa sobom da porazgovaramo, da kažemo jesam li to ja što piše da jeste tu, jer sam samo to bukvalno prepisao i čuo da tako treba da stoji. Jel sam orijentisan ka timskom radu, zašto je timski rad dobar za mene? I uvek pitanje zašto je to dobro za mene ili zašto to nije dobro za mene. Precizan sam, šta znači za mene preciznost? Daj neki primjer, očigledan primjer i tako dalje. Zatim, često kada dođemo do onog pitanja, je li imaš neku manu, je li imaš neku osobinu, ja bar tako definišem, da li postoji neka stvar na kojoj radiš i na kojoj bi radio ili radila i rado promijenila kod sebe. Prosto ljudi kažu, pa ne znam, pa nema, prosto ko je bez mana, ja sam prvi s manama, bukvalno. Svako od nas ima neku manu, ali nije strašno reći šta je to u pitanju, naravno. Ne treba pričati o nekim svojim privatnim stvarima, ali prosto mana, ja sve odlažem do posljednjeg trenutka, ali ga završim. Ali sam sebi nabijem pritisak, verovatno do toga što bolje radim u tom smislu. Sad, postoje tu još neka pitanja, recimo, ko je posao za mene smislen, nove generacije, pa i mi sami isto, kada idemo u svojoj karijeri, kako napredujemo, tražimo neku svoju svrhu i onda prvo, jel mi je smisleno to što radim, šta bi bilo smisleno, od svega toga zavisi motivacija kasnije. Zatim, šta je inovativno to za mene, u kom smislu ću ja da doprinesem ili u kom smislu će to nešto da bude meni zanimljivo, da mi drži dovoljno pažnju, jer ja sam znatiželjan, ali šta će da podriva i dalje i održava tu moju pažnju. Zatim, šta je to kreativno za mene? Šta nije kreativno? Ne mogu da kažem da je kreativno nešto što je za tebe, šta je za mene kreativno, to je jako bitno. Zato kada sve to polako odgovorimo, pa onda recimo gde bi ja to mogu da imam uticaja, gde bi tu moj rad mogao da ima neki doprinos, znači jako mi je bitno. Mnogi ljudi kažu hoću da menjam svet, ali što znači kako mogu da menjam svet? Zapravo mogu svojim nekim delima na svom radnom mestu u nekom smislu da doprinesem nešto. Osjećaj doprinosa, jako bitna stvar. Zapravo, gde bi sebe mogu da involviram aktivno, da učestvujem, da se povežem s ljudima, je li tako? I onda definisati svoje snage, a to su znanja i talenti. I još nešto, mnogi ljudi kažu šta treba sve to da znam? Pa skoro pa i ništa, mislim, evo ja sam prvi rekao i kolega, ja mislim da rekao da imamo neformalno obrazovanje u svemu ovome, ali smo bili spremni da učimo, da se menjamo,
i da primenjujemo naučeno. Možemo da imamo milion naučenih stvari, ali ako te stvari ne primenjujemo jednostavno, ili ako ne idemo u korak da učimo non stop novo, pa šta će vam reći jedan senior programer koji 20 godina programira? Ja sam sahranio preko 10, 15, 20 programskih jezika u svom životu. A da se samo zadržao na C nekom, a sada smo iz C otišli na C Sharp, jel da? Ili Angular da je ostao u dvojici, a sada smo već ne znam dokle, do desetke stigli. Šta bi bilo da nije bio spreman na takvu vrstu? Ja sam se možda previše raspričao i još mnogo toga da kažem u okviru ovoga, ali bitno je znači da odgovorimo, zatim da kažemo sebi, jesam ekstrovert ili introvert? Jako dobro da promislimo o tome. Nemoj da kažete da ste ekstrovert, a ne volite timski rad. Ja sam jedno i drugo. Mogu da budem i podeljen, ali u kojim situacijama jedno odgovara ili drugo. Biti, kažem, prvo iskren prema sebi, zatim umem li da slušam, jako bitno. Mislim, ljudi pričaju za toga što vole drugi da ih slušaju. Zatim, ljudi slušaju na kraju krajeva čisto da bi oni se ubacili u priču, ali pitanje je da li čuju to što slušaju. Prosto i naravno kakav je i ko je moj ego i koliko sam ja u skladu sa svojim egom i gde su njegove granice, upoznati se, jer tu zavisi rad pod pritiskom i sve ostalo. Dakle, upoznati se jako dobro sa sobom i od toga stvoriti glasno ja sam taj koji zna to i to, ne zna to i to. Imate pravo da ne znate neke stvari, pogotovo na intervju, i reći jasno, glasno i samouvereno, ne pretenciozno, naravno, nego prosto u skladu sa svojom prirodom. Dakle, to je ono kao ljubav. Ako volim sebe, voleće mi drugi, voleće i druge ljude. Ako verujem u sebe, ako sam samouveren, prosto onda imam neki kredibilitet i vi ćete moći da verujete u težinu moje reči. Super, hvala ti Boban. Evo ja slušajući ti pokušavam da rezimiram sve ovo negde u određene zaključke, izvela sam dva. Prvi mi je negde da pre pisanja samog CV-a sebi negde odgovorimo na pitanja koje nas potencijalno čekaju na intervju, dakle da ne čekamo sam taj intervju, da se pripremimo, nego da pre samog CV-a to nekako odgonetnemo i pre nego što budemo iskreni prema HR-u na razgovoru za posao, da pre toga budemo iskreni prema sebi i da dobijemo negde te odgovore pa će biti lakše. To mi je super uvertira, zato što setila sam se da često posle intervjua kaže, pitao me nekog da sebe vidim za 5 godina, ne znam da li sam dobro odgovorila. U suštini najvažnije da se odgovori iskreno i to je uvek negde najbolji odgovor. Ja imam odgovor na to pitanje nigde, jer ne znam šta će biti za 2 meseca. Zaista, toliko je sve promenljivo, toliko se sve kreće, tako da, ali znam gde sam sad i šta želim i u korak sa vremenom ću ići i ja, kao što, znate vi gde ćete biti za 5 godina? Znate gde će vaša kompanija biti za 5 godina? Naravno da ne znam. Živa stvar koja se kreće i menja. Promene su naša realnost. Boban otkrio jedan odgovor uživo sa intervjua, što bi se rekao, tako da hvala ti na tome. Mi ćemo posle ove uvertire preći na čuveni CV, odnosno radnu biografiju, pa me tu zanima negde, evo Milica Lazić, od tebe ćemo početi, da mi kažeš negde kada se prijavljuje kandidat za tu neku juniorsku poziciju. Šta je ono što treba da istakne? Kako da skrene pažnju na sebe? Da se osvrne na ono što želi, na koje kompetence posjeduje i tako dalje. Što je od svega toga što bi moglo da napiše ono ključno? Pa znaš kako, evo sad ja malo obraćam pažnju na ovaj chat, pa vidim otprilike kakve su neke nedoumice. U suštini, ja bih prvo rekla da taj CV treba da bude relativno sažet i jednostavan, pogotovo kada se prijavljujete za neke pozicije za praksu ili juniorske pozicije gde uglavnom kogod da pregleda to, da li je to HR, da li je neko iz samog developerskog tima ko pomaže u procesu selekcije ili slično, prosto mora da pregleda jako veliki broj prijava. Tako da treba da bude sažet i konkretan na prvom mestu. Ja bih tu negde najpre izdvojila konkretne stvari koje je možda sam ja kao kandidat samostalno odradila. Da li su to neki projekti grupni, samostalni, na fakultetu, van fakulteta, sama što sam učila u okviru nekih kurseva pa završavala na kraju da dobijem neke sertifikate ili slično. To je nešto što bih svakako izdvojila na prvo mesto. Svako neko dodatna edukacija, dodatno obrazovanje koje
ste radili, bi to bilo negde kao nešto sledeće. I ja bih svakako za takvu neku poziciju napisala ukratko par rečenica, ali stvarno onako ukratko par rečenica o sebi, dakle ne znam, 3 strane motivacionog pisma, nego par rečenica o sebi, zašto me je to privuklo, kako vidim to dalje, pogotovo ako je u pitanju neka promena karijere ili nešto tog tipa, da se vidi da zaista postoji neka motivisanost konkretno za to. Recimo, meni se često dešava da dobijam, ne znam, CV-eve gde su konkretno, da kažem, napravljeni za neku drugu poziciju koju ti kandidati zaista žele. Može biti, ne znam, da ja imam otvorenu poziciju za QA testera, gde mi se prijavljuje osoba koja je završavala kurseve za front-end development i u naslovu napisala aspiring front-end developer ili nešto tog tipa. A jel im pošalješ feedback, izvini što te prekidam, jel pošalješ feedback? Tog tipa u smislu šta da promene? Ja ću biti potpuno iskrena, zavisi od situacije do situacije. Ako imam vremena, da, ako nemam, nažalost ne. Ja svakako uvek dam povratnu informaciju u smislu da li će biti kontaktirani na neke dalje korake ili ne, što iskreno za nas stvarno nije veliki utrošak vremena danas, s obzirom na to da je to jedan automatski mail kroz sistem, i ostavim opciju da se jave za dodatan feedback ko želi. I onda tim kandidatima uvek, ako mi se neko naknadno javi na taj mail, uvek napišem neko ekstenzivno objašnjenje onoga što ja mislim da bi trebalo da promene, bilo u CV-u, bilo u nekom nastupu, pristupu, što god da sam primetila kao neki razlog i zašto nisu pozvani dalje. Ako imam više vremena, onda to svakako uradim i za sve, tipa ako to je jedna prijava koju sam sad dobila, nije neki konkurs za praksu gde dobijem 500 prijava, u tom slučaju samo onima koji naknadno to dodatno onako eksplicitno traže. Ali super komentar i negde savez za one koji nas gledaju, da ukoliko nekada budu odbijeni, razmisle i o ovoj opciji, da li su se zaista prijavili za poziciju za koju su želeli ili je nešto drugo u pitanju. Svakako da, i svakako bih naglasila uvek proaktivno, ako zaista želite da dobijete feedback, da slobodno ga negde i tražite. A jel traže kandidati? Meni se dešava, da, zato što kažem, baš eksplicitno ih i pozivam na to. Napišem bukvalno rečenicu gde kažem ukoliko ti znači neka detaljnija informacija, možeš slobodno da mi se javiš, i onda negde na to zaista uglavnom i dobijem te odgovore. Super, hvala ti Milice. Ja nešto samo da dodam. Možeš, reci slobodno. Feedback, i ja sam imao prilike, i to je nekako i jedan teren ili mač dve oštrice, zbog toga što za neku kompaniju ili neku kulturu nešto nije poželjno, ali za neku drugu to jeste upravo. Tako da molim sve kandidate, kada dobiju od nekoga, nemojte da mislite da neko drugi ima neko subjektivno mišljenje i da prosto se urotio protiv vas. U tom kontekstu, za tu poziciju, za tu kompanijsku kulturu to nešto nije odgovarajuće, ali isto tako za neku drugu verovatno ste apsolutni fit. I da ne pomislite neko je mislio da sam ja loš, ali ovde zapravo samo se nisu poklopile kockice, jer takođe ono što nije sada moda, ali je neophodno jeste ako već činimo jednu organizaciju, a to su ljudi koji su okosnica svega toga, mi imamo jednu kulturu i nešto što nas povezuje. I pravi fit, pored svih znanja, jeste i neki mentalni sklop, mindset i kultura neka, i jednostavno taj timski duh ili entuzijazam ili harizma koju neko donosi. Nešto neko ne zna i naučit ćemo ga, ali neko nije u sklopu naše kulture ili ne deli neku ležernost, neće mu prijati. Jednostavno, okruženje će ga gušiti. Još jedna samo stvar koju ja baš volim, izvinite ako sam, to jeste hobi. Mnogi ljudi dođu i deklamuju ono što piše u CV-u, znamo. Pogotovo ako već deklamujete, naučite kad ste i koje tehnologije koristili u svojim projektima, i ako je bilo pre 3 godine, imenujte ih. Mnogi kažu, ja tu sad ne mogu da se setim. Ali ako već imate nešto s fakulteta, upoznate se. Ali sve to već piše. Često već smo pročitali i jednostavno nije ništa novo. Bolje napišite neki hobi i kažite nam nešto više o sebi i o interesovanjima i ko ste vi zaista u privatnom, u svoje vreme, kako u nekom svom okruženju, čime se bavite, šta vas interesuje i šta učite ili čime se zanimate. Super, hvala ti Bogdane. Milice, da li imaš možda nešto da dodaš, da li je možda drugačije kod vas ili u tvom iskustvu? U suštini dosta slično kao što je i Milica pomenula. Ja bih samo dodala da ono što recimo i mi radimo kad imamo tehnički razgovor,
to je tehnički intervju koji je obično drugi u korak u selekciji. To nam isto, ljudi su jako zahvalni kada tu obezbedimo neki feedback. Recimo ako neko nije prošao, ali onda mu kolege, ne znam, iz QA tima napišu šta je dobro recimo da nauči i ljudima to baš znači jer onda konkretno mogu da se pripreme za to za naredni krug selekcije ili ne znam ako u pitanju praksa pa da za narednu godinu se prijave. Tako da eto i taj moment sa tim konkretnim tehničkim savjetima je onako dobrodošao ljudima. Eto, samo sam to možda bih dodao. Par kratkih komentara od mene, znači vrlo kratko. Ja vam dođem onaj sljedeći, pošto ja nisam rekruter, ja vam dođem onaj sljedeći kome ti probrani CV-evi stignu da pogleda, ali često pogledam i ove generalno koji su stigli. I par kratkih savjeta od mene, znači pitanje je vezano za dužina nije bitna, bolje da je sažeto, kao što je neko već ranije rekao, ta osoba koja gleda te CV-e će pregledati na stotine CV-eva i znači izdvojite one najosnovnije stavke, osim ako baš nemate dugočeg CV, što je odlično, pričamo o junior poziciji, tako da vjerojatno neće biti. Druga stvar je prilagodite intervju onoj poziciji za koju se prijavljujete. Nemojte imati generičke intervjue, znači sedite i posvetite se tome što šaljete, znači toj poziciji za koju šaljete. I treće, razmišljate o tome kao da, znači pokušavate da ubedite nekoga da ste vi drugačiji od onih 200 CV-eva koji su stigli sa sličnim, prilično ograničenim iskustvom. Znači šta je ono što možeš da doprineseš tom CV-u što će da pokaže da se ti izdvajaš u nečemu. Znači da li imaš neki kurs, neko interesovanje, lični projekat, primer, link ka svom, ne znam, bitu, ka bilo čemu što si radi. Znači nešto da će taj rekruter reći, ovo je možda ok da ga pozovemo na tehnički intervju. Znači, eto, isto par komentara vezano za CV. Super, hvala ti Vanja. Sad dok razgovaramo o ovoj temi, razmišljam u suštini kroz neko moje iskustvo, često sam čula komentare kako se možda i nerelevantnom prijavom smatraju one kada je neko pogodan možda za praksu, ali ne još uvek za junior poziciju. Pa hajde da im pomognemo u toj proceni. Kako razlikujemo nekog ko je praktikant u IT-u, a nekog ko već može da se prijavi za juniorsku poziciju? Šta ih tu razlikuje? Milice Perišić, evo možda bih od tebe počela. Baš sam te prepoznala si, ok. U suštini situacija je prilično jasna kada imamo konkretno otvorene recimo konkurse za prakse. Pričam sad o našoj kompaniji. Naravno, tada je super ako se prijavljuju ljudi recimo sa 3. 4. godine fakulteta koji su već pri kraju studija i koji možda su već imali neke praktične projekte, što na fakultetu ili su se možda organizovali sami sa prijateljima pa su napravili neki super projekat, tako da to je uvek benefitno neko iskustvo. Sada kada se radi o junior pozicijama, kod nas je da kažem neki standard da je to neko iskustvo praktično od recimo 1-2 godine, bar da kažem da je osoba već imala u okviru neke kompanije ili opet kažem u okviru nekog možda startupa ili freelance projekta, možda preko neke platforme online gdje su postavili svoj projekat. Tako da i to je nešto što da kažem se ocenjuje kao junior, znači neko prosto iskustvo od 1-2 praktičnog rada. I naravno kasnije onda osoba ulazi u proces selekcije i mi svakako imamo taj tehnički deo selekcije kada se proverava konkretno tehničko znanje koje je nama važno u kompaniji. Ali da, eto, to bih rekla da otprilike neke 1-2 recimo iskustva. Sad zavisi, u nekim kompanijama može biti i do 3, čak to su sad neke granice za junior, medior i senior kandidate, ali eto, to je neko naše iskustvo. Molim te samo, sad dok te slušam, pretpostavljam da možda neće biti sasvim jasno. Kad kažeš 2 do 3 godine iskustva, šta to znači? Da li to znači da recimo neko je završio fakultet pre 2 godine i radio na nekim svojim možda privatnim projektima? Da, znači u suštini kakvo god je bilo praktično iskustvo u smislu ako je neko, znači kažem ili preko platformi ili preko nekih projekata sa prijateljima, ok, naravno ili iskustvo iz kompanije također je dobrodošlo, ali prosto nešto gdje osoba praktično isprobala, da kažem, neko teorijsko znanje sa fakulteta, znači prosto da mi možemo pogledati ili neki kod ili da možemo popričamo sa tom osobom u kakvim timovima radila ili na kakvim projektima je radila, da prosto razumemo kakve skillove je osoba stekla i šta je od toga se mečira u stvari sa našim okruženjem i da li smo zapravo i mi dobro okruženje za tu osobu. Jer kao što i kandidati, kao što mi biramo kandidate, zapravo i kandidati biraju poslodavca. Tako da i ono što je Boban baš pomenuo, kada znamo
šta hoćemo za sebe i onda i lakše biramo i mi za nas. Tako da mislim da je to jako važno u kom smo sistemu i okruženju i da negdje kandidati treba vrlo pažljivo da biraju u stvari i kompanije gde će raditi. Odlično, super si mi dala 2 uvertire. Prvo, evo pitaću Bobana, Milica je pomenula da se raspitaju dobro u kojoj kompaniji će raditi, da neko napravi procenu da li je dobra za njih. Ti si pomenuo par puta tu kulturu, da li se uklepate sa kandidatom ili ne, i takođe si rekao da je važno da dobiju sve informacije o kompanijama. Na koji način to mogu da urade? Dakle, poznato i ovaj sajam je super način da dobijete sve informacije o kompanijama. Naravno, postoje stranice kao što na Hello World Insider i slično, ali koji su još načini da po savjetu na kandidate da obrate pažnju? Dakle, ovo recimo što ljudi zaboravljaju, to jeste da Facebook i dalje aktivan, dakle nije samo Instagram, kompanije mnogi imaju Facebook profile ili page-eve, dakle možemo da im pošaljemo poruke direktno, možemo da vidimo njihove objave, Instagram storije, LinkedIn takođe, možete potražiti HR-ove bukvalno iz nekih kompanija, ako kompanija nema svoj, recimo Umlaut iz Srbije nema svoj nalog, ali ja, Miljana, imamo svoje naloge, odgovaramo na sva pitanja i tako dalje. Postovi, dakle, na Facebooku ili na Instagramu Open Day, nismo sada baš u mogućnosti, ali uvek smo do korone organizovali jedanput godišnji Open Day gde smo otvarali vrata ljudima koji su juniori ili koji žele praksu, da dođu da se upoznaju, da pričaju sa našim inženjerima. Ja znam da mnogi ne vole razgovor sa HR-ovima i da jednostavno smo se mi nekako sklanjali i puštali naši inženjere da onda kažu kakav je to njihov posao i da im odgovore na sva neka ta tehnička pitanja. Ali mi smo tu da svima pravimo ugođaj kad dolaze na posao da bude prijatno, ili ako postoji neki problem da to nekako razrešimo. Dakle, sajmovi sad su online ili konferencije, sad su isto online, ali bit će, nadamo se, uskoro i biće uskoro i uživo. Ono što je super jeste setiti se ako je neko diplomirao skoro ili ako je neko imao prekvalifikaciju, znači napraviti neki svoj networking, popisati sve ljude, nekako i kontaktirati njih, jel znaš nekoga, ili pogledati statuse na Facebooku, gde je ko zaposlen, na LinkedInu, gde je ko zaposlen, pitati ti radiš u toj kompaniji, znaš nešto, kako ti je i tako dalje, raspitati se. Taj networking među ljudima jako bitan, pogotovo kažem među kolegama koji su zajedno studirali, nekako znaju svi usput i razmenjuju informacije gde je dobro, gde nije i gde može da bude bolje ili postaje bolje. Super, hvala ti, Boban, imamo jako puno pitanja, a sve manje vremena, tako da ću vas kratko zamoliti da prokomentarišemo sledeću temu. Vanja, kako teče u tvojoj kompaniji proces selekcije, odnosno rekrutacije? Po koracima upoznaj nas slobodno kako to kod vas konkretno izgleda za juniorsku poziciju. Mislim, ne razlikuje puno iskreno za juniorsku i za bilo koju drugu poziciju, razlikuje se ono što se traži, ali sam proces uglavnom bude jednak. Znači, imate prvo HR intervju na kome se vrši neka osnovna selekcija, posle toga ćete obično dobiti nekakav test da odradite i on će biti prilagođen tome koji je vaš nivo znanja. Cilj tog testa je da se utvrdi da li imate ta neka baš osnovna znanja, da li su tehnička ili su za quality assurance ili šta već. Nakon toga obično ide tehnički intervju koji se obavlja sa nekim ko je ili sličnog ranga ili malo više. Znači, u ovom slučaju neće baš biti junior, ali možda će biti neki, ne znam, medior ili senior s kim ćete razgovarati, neobavezno menadžer, u kome on jednostavno pokušava da utvrdi kolika su vaše znanja, znači šta tačno znate. Postavim baš neka praktična osnovna pitanja, recimo, ne znam, ako se radi o frontendu, pitaće vas nešto najosnovnije o CSS-u, ne znam koliko znate o JavaScript, da znate, ne znam, Angular, čime se već bavite. Nakon toga, prođete i zadovoljite te osnovne kriterijume, onda vam sledi već neki intervju sa onim ko će vam potencijalno biti menadžer. I tu se onda razgovara o svemu. Također u nekim slučajevima postoje intervjui koji služe samo da se provodi taj cultural fit o kome smo malo prepričali dosta, znači o kome su kolege pričale. Znači, postoje, i ako ne postoji poseban, onda je svakako deo, ako ne svih, onda većina tih razgovora, to da se proveri da li će taj neko dobro da se uklopi u organizaciju i u tim koji ima.
Znači, naravno, ako je neko junior, ne možete da očekujete da ima sad neko ogromno znanje, ali možete da proverite na tom intervju koliko to dozvoljava tih sat vremena i koliko je već. Da proverite da li taj neko će se dobro uklopiti u taj tim, da li može brzo da nauči stvari, znači ne očekuje se da se zna, se očekuje da mora relativno brzo da se uklopi i da nauči te stvari. I naravno, ako je konsultantska firma kao što je naša, na primjer, koja nema svoj proizvod, onda je to nekav odnos sa klijentima, kako će ta osoba da bude lice koje predstavlja vašu firmu u sastanku sa klijentima, na daily stand-upima, na takvim stvarima. Znači, to su sve neke stvari koje pokušavaju da se utvrde i obično na kraju onda ide ponuda i taj neki finalni intervju kao confirmation intervju sa HR. A recimo, koliko traje ovaj ceo taj proces? Meni sad ovako kad kažeš da je izuzetno dugo. Da, ovo se ne dešava uvek, ovo je neka idealna situacija, jer ako imamo jako puno vremena, ćemo neku novu osobu. A ako nemamo, onda se ti intervjui kombinuju u neke, pa onda bude tehnički zajedno sa, ne znam, intervjuom sa menadžerom ili se skrati taj proces generalno. Znači, ono što opet trajanje zavisi od toga koliko brzo nam je potrebna nova osoba kad nam počinje sledeći projekat koji moramo da popunimo ili može tako da se prilagođava. Jel? Trudimo se da ne traje predugo, ali opet nekada to zavisi od toga koliko je slobodna ta osoba koja treba da se intervjuiše, koliko ima ljudi. Ne mogu ti kažem tačno koliko traje, ali se može prilagoditi proces, nije nešto rigidno. A okvirno, da li je to 2 nedelje, 2 meseca? Nekoliko nedelja obično traje, ne bi trebalo 2 meseca. Znači ispod meseca dana bi bilo idealno. Dobro, hvala ti puno. Milice, na početku razgovora si negde pomenula da ima naravno situacije gde se za frontenda prijavljaju kandidati koji su zapravo završili za QR testera i obrnuto. Sad, mene zanima da li svi uslovi s konkursa moraju biti zadovoljeni kako bi se kandidat prijavio? Ja bih svakako rekla ne. Mislim da je ono što je ključno. Niko ne očekuje. Ako vi negde prepoznajete sebe i smatrate da te neke dodatne stvari možete i želite da naučite, ja bih se svakako prijavila, s tim što bih otvoreno onda negde i navela šta od toga znam, šta od toga ne znam. Možda opet u nekom, kažem, kratkom obraćanju od 2-3 rečenice sa čim sam imala iskustva, a sa čim ne. Tako da, iskreno, ja negde i dalje, mislim, kažem, opet u većini kompanija u kojima sam radila, kao i u trenutnoj kompaniji, pogotovo za neke početne pozicije, mnogo veći akcenat se generalno stavlja na to nešto što sad se, ne znam, zove negde cultural fit, negde soft skills, negde, ne znam, ja je zovem motivacijom, eto kako je ja konkretno zovem, odnosno to nekom željom zapravo za učenjem, za napredovanjem u svakom smislu. Tako da prekidamo, kako da da do znanja kandidat da zaista ima tu želju za učenjem, sem da kaže ja želim da učim, zaposlite mene, učit ću do premosta. Pa opet bi se vratila na ono što sam ja negde izdvojila kao najbitnije, da se izdvoji u CV-u, pokažite da zaista jeste spremni, da ste već uložili neko vreme u to. Dakle, kroz završene kurseve, završene projekte, sad opet ovde osvrnemo to da je možda većina negde naših slušalaca i koliko pratim po chatu, nema neko nužno završeno možda obrazovanje u smislu fakultetskog obrazovanja iz IT-a, već se više radi o nekom pokušaju prekvalifikacije ili generalno ulasku u IT na neki drugi način. Mada meni isto važi opet čak i ako imate završeni fakultet. Dakle, pokažite da ste zapravo tokom tih studija želeli da naučite i nešto dodatno, istaknite se na taj način, a ne samo odradili ono što je obavezno ili, ne znam, oslušali 200 sati nekog kursa i slično, šta je izašlo iza toga. I opet ovde sam takođe videla komentare, ne znam, ostavljeni link ka GitHubu i slično. Ja bih u CV-u navela konkretno projekte, dakle 1, 2, 3, 4 link do svakog, da se vidi da sam ja uradila 4 projekta. Prosto olakšajte posao HR-u sa druge strane ili osobi sa druge strane maksimalno, budite konkretni i sažeti oko toga. Super, hvala ti puno. Milice, negde se dosta pitanja provlači i vezano za, dotaknuli smo se toga nekog formalnog i neformalnog obrazovanja. Pitaju kandidati kakve će šanse postojati da poslodavac uzme razmatranje kandidata, odnosno njegovu biografiju bez iskustva, ali sa završenim IT kursom ili recimo IT akademijom konkretno. Jel ti se dešavalo da uzmeš u razmatranje takvog kandidata?
Da, u suštini nije, mislim, tehnički fakultet jeste nekakva dobra osnova svakako i možda olakšava samim kandidatima zapravo da uplove u IT svet, ali nije uvek nužan uslov, da kažem, da bude uključen u deo selekcije. Mi imamo dosta kolega zapravo koji nisu završili tehničke fakultete, čak neke druge, ali su uspeli jako dobro da se snađu. Tako da to nije obavezan uslov. Negdje samo bih odgovorila, dosta se pokrenula cela hajka oko ovog iskustva, da samo za juniore, pošto Branislav možda si ti rekla za 2 godine ili tako nešto, nisam sigurna, znači samo da budemo jasni, u suštini, znači 1 godina do 2 godine, zavisi prosto ko ima iskustvo, ali definitivno, mislim, jedna realnost i što je prije prihvatite, to bolje, zaista je velika konkurencija. Znači, prosto tržište je jako, bar iz mog iskustva, to je nekih 10 godina iskustva u IT regrutaciji i zaista to je ono što kažem, znači moramo da trčimo jako brzo da bismo ostali na pozitivnoj nuli. Znači, ja se sećam i sama kada sam studirala čak i upisivanje fona i generalno jako je bila velika konkurencija i prosto što pre, mislim, sve zavisi naravno šta ko želi u životu i gde želi da se plasira kakav posao i slično. IT sektor je trenutno fenomenalan u Srbiji, to je dobra stvar, ali generalno taj rad na sebi mislim da je obavezan da bismo ostali u nekom, da kažem, na nekom top nivou i državali prosto svoje znanje i težili što bolje. Tako da recimo kada ljudi pitaju isto kako da nađu posao prvi, kako da nađu prvo iskustvo. Znači, čak i sam fakulteti često omogućavaju neke prakse. Prosto raspitajte se, ima dosta sada kompanija nudi različite prakse. Mislim da prilika ima i samo zaista je bitno da takođe se dosta ljudi dobro raspitaju. I ovaj webinar je takođe jedan od načina da saznate, čini mi se, kako da dođete do prvog iskustva. Ali eto, ne traži se supermenstvo, da kažem, za te neke junior pozicije, ali jesu bitne te veštine, u stvari, proaktivnosti i uopšte motivacije, odnosno želje za učenjem. To je nešto što jeste isto značajno. Ali konkurencija jeste velika, tako da čini mi se, ne znam šta kolege misle, ali da. Super, hvala ti Milice. Ja nekako kako pogledam naše kandidate, odnosno naše gledaoce, šta ih najviše zanima na chatu, Bobana, to je negde najviše pitanje prekvalifikacije. Pa hajde da se dotaknemo toga da li si ima iskustva sa prekvalifikantima, kako gledaš na to generalno, kako gleda tvoja kompanija? Ok, ja ću samo se nadovežem u vezi sa učenjem. Da, reći samo ja sam spreman za učenje nije dovoljno, prosto reći kad smo nešto naučili, gde smo to naučili i kad je to bilo, tako i šta smo to naučili. I prosto navodeći stalno tako nešto, mi jasno dobijamo uvid da neko uči i radi konstantno na sebi i on lista non stop. To je jako bitno. Dakle, prekvalifikacija. Jeste, spominjali smo formalno i neformalno obrazovanje, neformalno imali smo prilike, da li verujete, imali smo čoveka koji jeste bio mesar po zanimanju i vokaciji, ali čovek je back-end developer. I mi smo mu dali ponudu, naravno, zbog toga što je briljirao na intervju, u smislu, nije sve znao daleko od toga, ali rekao je ja to znam, ja to ne znam i ako nešto ne zna, prosto je bio samosvestan u smislu i samouvereno je rekao ne znam, ali mislim da bi moglo da bude to. Iz tog ja mislim gde se ogradio, mi smo mogli da vidimo logiku njegovu, znači mindset, proaktivnost njegovu, da pristupi, da uzme, da rešava. Na kraju krajeva, ne mogu se svi sve da znaju, postoji internet, svi googlaju, i stari i seniori googlaju, na kraju krajeva podsjećaju se non stop, proveravaju i tako dalje. Radoznalost njegovu, analitičnost njegovu, dakle, kako on ima tu postavku i tako dalje. Na kraju krajeva odgovor je mogao da bude pogrešan, ali sav pristup tome je mogao da bude odličan. Dakle, imali smo gimnazijalca, znači završio je dečko gimnaziju samo, ali je front-endovac bio savršen da je postao na kraju takođe team lead nakon nekoliko godina. Imali smo ekonomistu, smer, spoljna trgovina, bavio se, dakle, IT sektor je bio, ja mislim da je bio robotics automation deo tima, oni su imali automatizaciju nekih procesa, umesto sekretarice da prosto program odrađuje i da ubrzava 50 do 100 puta već neke procese. Imali smo ekonomistu koji je završio računovodstvo i statistiku i išao je na edukaciju nekih godinu dana. Takođe je kontaktirao nas na jednom sajmu i pitao je na koji način može da dođe do naše kolege, nekog da ga posavetuje šta i kako da
uči, kako da se razvija nakon godinu dana učenja, izučavanja raznih kurseva, ušao je u vode front-enda, zatim QA-a i mogu vam reći da je sada vrlo uspešan, evo tada ima već 3 godine. Tako da postoje razni načini, ja možda imam malo drugačiji neki pogled na to, prosto ljubav, volja u nešto i vera u sebe, sve je moguće. Nije ništa zacrtano i kažem još jedan put, znanje, ali praktična primjena toga, makar u nekim privatnim svojim ličnim projektima i onda to prezentujete nama šta ste uradili. Hvala ti, Bobane, drago mi je na ovoj motivaciji koju si nam dao u ovom izlaganju, budući da dosta komentara stiže na temu prekvalifikacije u smislu imam 40 godina, da li je to u redu, kako ste na to gleda i tako dalje. Pa zamolit ću Vanju da se nadoveže na ovu temu. Vanja, kako ti gledaš na prekvalifikaciju? Pitam namerno ovo pitanje zato što, kažem, nekako imam osjećaj da je skeptičan pogled na ovu temu, pa čisto da razuverimo i da damo možda vetar u leđa. Tako da eto, da čujem negde koji je tvoj stav i možda tvoje iskustva. A što se tiče prekvalifikacije, ima dosta pitanja oko toga koliko godišta. Znači, po meni tu ne postoji nikakva granica, naročito ljudi u 30 godinama, kao što sam i sam vrlo mladi, jel tako? Ali šalu na stranu. Znači, nije uopšte bitno godište, bitno je ono kako ćete se prezentovati i predstaviti. Znači, ljudi, često se dešava da ljudi završe kurseve na određenim akademijama i da se prijavljuju i to vidim da je bilo pitanje vezano za to. To je odlična stvar, ali nije dovoljna, to je ono što ja hoću da kažem. Znači, dosta će biti također ljudi koji će završiti akademiju i s tim jednim kursom u CV-u će vam se prijaviti, imaće sve ostalo nerelevantno iskustvo, ili nekako za neku drugu delatnost. Sad, ono što vi možete, znači postoje opcije da radite neke stvari sami, da pokažete da osim tog kursa ima tu još nešto, znači da ima nekog interesovanja. Recimo za QA-evce mi smo konkretno zapošljavali ljude koji su imali recimo iskustvo na nekim freelance sajtovima, nije to bilo čak ni zaposlenje, nego su jednostavno radili na nekim projektima za freelance sajtove. Znači to je nešto što možete dodati u CV, što možete imati kao neko iskustvo i sad ta osoba je došla na intervju, pokazalo se dobro, razume osnovne koncepte, razume vrste testiranja, ima nekog iskustva i eto za prekvalifikanta koji se uspešno zaposlio i to bez jako dugog rada u tom freelance poslu. Jel? Druga stvar koju bih ja rekao je da treba dobro da pročitate oglas. Znači dosta stvari može tamo da se sazna. Firme u nekim slučajevima zapošljavaju ljude, one su spremne da neće moći da nađu ljude sa iskustvom i zapošljavaju ljude koji pokazuju nekakav potencijal. Znači, probajte nađite takve oglase i prijavite se na intervju tu gde vidite da postoji neki potencijal da vas zaposli. Ne kažem da se ne treba prijaviti na oglase ako postoji tamo neko značajno iskustvo, neko iskustvo koje se traži, a vi ste junior. Ali s druge strane, opet, ako vidite da se traži lead, da se traži neko ko će da vodi tim, da neko ko će biti senior, onda očigledno bez iskustva se nećete prijaviti kao prekvalifikant. Znači, u suštini, prekvalifikacija da, znači recimo skoro sam čitao u Australiji da se traži narednih nekoliko godina oko 200 i nešto novih ljudi u IT industriji i da planiraju da prekvalifikuju tipa 60.000 ljudi godišnje i to kroz program koji će sprovoditi, znači vlada, NGO i poslodavci. Znači to je definitivno nešto što mora da se dešava, pošto je očigledno da je mnogo veća potražnja nego što je ponuda ljudi i da ne možete da ih obrazujete dovoljno brzo. Tako da definitivno podržavam prekvalifikaciju, ali uz prekvalifikaciju mora da ide i neko generalno interesovanje za to što radite, trud, da se vidi da ste nešto naučili, da nešto hoćete da pokažete, da se izdvojite opet iz te mase CV-eva koji će doći sa tim istim, da kažemo, kursom ili akademijom. Dobro, hvala ti, Vanja. Ja bih sad završila sa temom prekvalifikacije zato što nemamo još puno vremena, a važno je da negde se vratimo na temu webinara, to je zaista kako doći do prvog posla. Tako da negde ono što je možda važno jeste upravo to neko samopouzdanje i često se prožima da postoji ta neka trema na prvim intervjuima, što su zaista prvi intervju za posao. Milice Lazić, kako reaguješ na kandidata koji ima tremu? Da li imaš možda neki savjet za njih i na kraju krajeva da li
da li to utiče na neki opšti utisak o kandidatu. Pre nego što odgovoriš, budući da dosta komentara dolazi na temu da im je važno da saznaju kako do samopouzdanja za prvi intervju, slobodno konkretizujte pitanje, čitamo sve, tako da postavit ću naravno našim panelistima, samo slobodno konkretizujte šta vas tačno zanima, koje smjernice i šta vam je važno za samopouzdanje, pa ćemo to prokomentarisati ovde. Ja bih rekla, što se tiče generalno, da kažem, te neke treme u procesu selekcije, u procesu intervjuisanja, da je ona očekivana i normalna. I da negde mislim da je zadatak intervjuera, odnosno osoba sa druge strane, da umeju na prvom mestu negde, da kažem, osveste kod sebe da je to nešto što je normalno i očekivano, da se stave u poziciju osobe sa druge strane i pokušaju da razumeju. A sa druge strane takođe da je negde jako bitno da oni pokušaju da naprave situaciju što je prijatnije moguće. Da li je to osmehom, šalom, nekim malo, da kažem, neformalnijim načinom komunikacije, koje je svakako, da kažem, nešto što obeležava IT industriju u većini kompanija, tako da prosto učine da se taj kandidat sa druge strane malo opusti, prilagodi, pa da tek onda krenemo sa samim nekim intervjuom, sa nekim konkretnim podacima. Ono što mogu da pomognem, da dam kao neki savjet, to može se tiče tog samopouzdanja i kako da se ono izgradi. Prvo svakako, sad novo možda sad, eto, jeste nešto što je teško, što zahteva truda, rada i vremena i volje da se izdrži, ali jedan, drugi, treći intervju pa nekako na kraju stvarno bude lakše. Tako da kažem, i kroz tu neku praksu ćete se upustiti i shvatiti kako to otprilike izgleda, šta možete da očekujete i samo to saznanje šta možete da očekujete tokom tog razgovora, mislim da dosta doprinosi tome da se osjećate malo komfornije i opuštenije. S druge strane, ono što ja svakako uvek volim da uradim i sama jeste da se maksimalno pripremim u smislu istraživanja kompanije, znanja gde zapravo dolazim, šta je to što me negde očekuje sa te druge strane. I ono što takođe isto negde dodatno mogu da dam možda kao neki savjet je da slobodno možete da pitate osobu sa kojom se dogovarate oko zakazivanja intervjua kako će intervju izgledati. Mislim da to sve daje neki, da kažemo onako više psihološki moment toga da znate šta da očekujete, ne pitate se kako će ovo da prođe, šta će da me pitaju, će s druge strane biti HR, hoće biti neki tehnički intervju, šta će se dešavati, ukoliko to već sama osoba nije naglasila, što svakako opet smatram da jeste naš zadatak, ali dešava se da prosto i mi propustimo nešto, pa slobodno pitajte ako već nemate informaciju. Tako da, eto, to je ono što bih ja možda negde posavjetila. Super. Ja ću vam sad postavljati pitanja koja postavlja trenutno naša publika, tako da vrlo kratko odgovaramo, čisto da pređemo što više pitanja, da dobiju što više odgovora. Milica, evo za tebe jedno. Osim tehničkog znanja, na šta kandidati, pita nas Vesna, treba da obrate pažnju na tehničkom intervju, posebno intervjuima koji traju do 2 sata. Šta je tvoj savjet? Ok, u suštini opet zavisi šta koja kompanija traži tokom tehničkog intervjua i na koji način se on sprovodi. Neke kompanije imaju i testove koje daju napred, pa se onda prolaze recimo rezultati tog testa tokom tehničkog intervjua. Kod nas konkretno mi kroz razgovor, znači sa tehničkim intervjuerima se prolaze neka pitanja i posmatra znači kako u stvari osoba razmišlja ili kako bi potencijalno rešila problem ako ne zna konkretno. Ali u suštini postoje neki set pitanja koji je tipičan recimo za front-end developera, za back-end developera, gde je potrebno neko bar minimalno teorijsko znanje, a naravno onda znači neki praktični da kažem zadaci. Tako da opet to je individualno, znači zavisi kako koja kompanija koncipira taj tehnički intervju. Eto, kažem, kod nas je kroz razgovor, ali eto, zavisi od kompanije na kompanije. Tako da u suštini, što se tiče pripreme, znači dobro znati prosto svoje iskustvo i opet mislim da je to i pitanje tog samog intervjua. Odnosno, ovo isto pomaže što Milica kaže, znači dobra najava od HR osobe, koliko će trajati, da prosto se osoba pripremi onda i da zna koliki će napor biti. Definitivno ne želimo da se izneradimo tolikim intervjuom i trajanjem i da se umorimo i da se iznerviramo možda. Tako da, to bi tako. Super, hvala ti Milice. Boban, evo jedno pitanje za tebe. Na koju poziciju je najlakše ući u IT firmu? Dakle, neko tvoje mišljenje.
Da li, šta se traži najviše i gde se najlakše upada? Da li je to frontend, backend, razvoj mobilnih aplikacija, verovatno, ili desktop? Ja mogu da vam kažem gde postoji potražnja ogromna i gde je nešto što je mlado, a još je nezasićeno. Dakle, data science, big data, to potreba non stop za tim. DevOpsi, znači potrebno je znanje, interesovanje u različitim sferama i prosto razviti se kao DevOps je vrlo, vrlo perspektivno. Nije lako, pošto mnogo toga treba da se istražuje, mnogo toga treba da se savlada, ali kažem, važno je interesovanje, važne su osnove, a onda zavisnosti kako kompanija, kakve projekte ima i na koji način su orijentisani projekti, kakve tehnologije koristi, dalje će da se osoba razvija. Zatim, ono što bih isto rekao, recimo Cloud Solution Architects, prosto tržište je nezasićeno za takvim pozicijama, data analitika, Python, AWS, prosto sve pozicije non stop, iznova, nebitno da li junior, da li medior i senior, i da vam kažem, ne postoji period i ograničenje tačno kad neko postaje junior, kad senior, to može se desiti za godinu dana da prijeđe iz fazu u fazu, može za 3, naravno senior ne može za 2 baš, ali zavisi samo od želje, volje i glađu za znanjem i za upijanjem i povezivanjem stvari. Jer kad naučite 2-3 tehnologije, dobro ih savladate, nekako svaka sledeća ide mnogo brže i lakše. Ali pretpostavljam da Vanja može malo više da da, ne znam da se slaže sa mnom ili ne, ali da je kompetentniji daleko od mene. Ovo su moje uviđaji kao neko nestručno lice, kao HR samo. Ne, slažem se, stvarno dobra lista. Ono što bih ja samo prvo rekao da je najbolje ono što vas najviše zanima. Najbolje da uđete tamo gde imate generalno neko interesovanje, znači što god to bilo. Druga stvar, u posljednje vreme jako puno ima prijava za front-end, što mene recimo iznenađuje, imate više prijava za front-endere nego recimo za QA, bar u našem slučaju. Pošto je to nekako viđeno kao najlakši način da se uđe u IT svet, CSS, HTML i JavaScript i to je to. Tako da tu je možda malo veća konkurencija. Bilo koji od ovih backend od tehnologija, programskih jezika, znači backend developeri slažem se, traže jako puno. DevOps, što je Boban spomenuo, također isto uvek tražen i to nekako uvek se traži. I još jedna stvar koju bih spomenuo, da u IT svijetu postoji mnogo poslova za koje nije potrebno znati programiranje. Znači, nemojte zaboraviti na to da možete ući kroz quality assurance, kroz business analyst, recimo sa naše strane, content analiza, to je nešto čime se ja naročito bavim, project management, znači sve te pozicije postoje u IT firmima, tako da možete se orijentisati na to. Super, hvala ti Vanja. Denis je ponovio pitanje pa ću pročitati da li je možda neko ima iskustva sa ovim. Dakle, pojavljaju se često na internetu mikrovrst kompanije za obuku freelance developera. Da li imaju govornici iskustva sa kandidatima koji su iskustva sticali na ovoj platformi? Ili ima neko možda od vas da odgovori Denisu? Ok. Da li postoje sajtovi ili platforme koje biste nam preporučili za testiranje našeg znanja u oblasti IT-a pre intervjua? Slobodno koga želi može da odgovori, mislim da je korisno koji god da kažete sajt ili platformu. Dobro. Kaže na jedan od gledalaca da tek treba da, nije se potpisao nažalost, kaže tek treba da krenem da učim Javu, možete li da mi preporučite dobre sajtove za aplikaciju? Ok, znači ja sve čitam što vidim, što mislim da vam je korisno, ako ne možemo da odgovorimo u ovom trenutku, to je to. Ja kao savjet isto mogu da kažem, Udemy nalog, neko ko može da priušti sebi, vrlo dobrih kurseva ima i kolege seniori preporučuju, zapravo i tačno možete vidjeti iz opisa i iz trajanja kursa gde i kako jednostavno postoji uvek level up. Mislim da nije loša varijanta istražiti to. Branislav, ja sam setila da smo ranije
to kompanije koriste pri testiranju kandidata, često te neke platforme koje same generišu testove. Recimo Coding Game je jedna od njih gde mislim da ti možeš kao, kažemo ovako, neko ko ne plaća licencu, ne plaća nikakav softver, da odeš i da radiš neke njihove besplatne testove, koji u suštini, da kažem, to je to neki način možda provere znanja dokle neko, da kažem, možda napredovao u tom trenutku. Tako da možda je Coding Game nešto što mogu da preporučim s te strane, sad sam se setila. Super Milica, hvala ti, mislim da je korisno. Jedno pitanje, čini mi se da je Zlatko postavio, kaže da li vam osoba koja uči programiranje oko godinu dana ima nekoliko zaista kvalitetnih svojih i timskih projekata više zvuči kao neko ko je pogodan za praksu ili junior poziciju. Milica, šta kažeš? Ako si mislila na mene... Možete obe slobodno odgovoriti. Ok, Zlatko, ja bih rekla konkretno da to ostaviš kompaniji da proceni i prijavila bih se i na poziciju za praksu i na poziciju za juniora, jer kvalitetni projekti za jednu kompaniju i za drugu su različite stvari. Tako da bih ja išla na obe opcije, pa prosto da ostaviš njima negde da u procesu selekcije samih procene. Meni se često dešavalo da, ne znam, se kandidati prijave za juniorsku poziciju, mi vidimo da možda znanje nije baš tu, ali nam se sviđa neki potencijal pa ponudimo praksu i obrnuto dešavalo mi se otvorimo poziciju za praksu, a vidimo da neko ima previše znanja za praksu pa ponudimo odmah juniorsku poziciju. Tako da bih ja ostavila kompaniji da proceni, a prijavila bi se i na jedne i na druge oglase jednog. Super, hvala ti Milice, čitam ovde komentare i Ćirković je napisao da smatra da je LinkedIn dobro popunjen, takođe koristan, ja se slažem sa tim, tako da ko to nije uradio do sada, slobodno, mislim da je to super neka uvertira i početni korak. Aleksandar pita konkretno pitanje, ako imate odgovor, pomogao bi 90% ljudi na ovom webinaru. Dakle, na primjer, završio sam kurs pre 4 meseca za QA manual testera. Kojim putem krenuti i kako do prvog posla? Ako može neko konkretno da mu odgovori. Evo, ja sam baš konkretno poslala, čini mi se i link. Nadam se da je stigao svima. Recimo, mi upravo imamo tromesečnu praksu, imali smo baš praktikanti i za QA, za backend i frontend za ovu godinu i ta praksa krenula sada na jesen, od septembra traje do decembra, biće ponovo naredne godine i tada ćemo konkretno objaviti za koje pozicije ćemo imati otvorene i u tom slučaju recimo njegovo iskustvo koje je pomenuo je IT Bootcamp je jako dobar zapravo, on ima jako dobru selekciju i dosta stvari se tu finih nauči. Tako da, na primjer, on bi bio jedan od kandidata dobrih za tu praksu. I onda bi krenuo na QA, dobio obuku od naših kolega i nakon 3 meseca može nastaviti full time kao junior zaposlenje i kasnije se razvijati. Tako da, eto, znači, konkretne te prakse mislim da su jedan način dobijanja prvog posla. Ja bih isto dodao da i kod nas isto tako radi, prosto imamo i za telekomunikacije sličan sistem, a i za automotiv, tako da imamo tromesečnu 6 sati dnevno plaćenu praksu i u preko 90% slučajeva uvijek ponudimo junior ugovor. Naravno, ako neko ne može u tom trenutku, a super je bio fit, ima da master rad odbrani ili šta god, ili želi malo pauzu, mesec, 2, 3, spremni smo da sačekamo, a nudimo i mentorski rad za diplomski rad ili za master rad i support prilikom izrade svega toga. Tako da imamo i to takođe, eto, to je to. Super, hvala. Ako mislite da je nešto od onoga što nudite trenutno korisno kandidatima, slobodno pišite u komentarima, čisto da im ostane kao podatak. Vanja, evo Stefan pita, iz vašeg iskustva koliko je često da želja za učenjem i motivacijom prevagne u odnosu na skromnije znanje prilikom donošenja odluke o tome koji će kandidat biti zaposlen? Vanja, se čujemo? Da, mute. Znači, zavisi od toga što je u tom trenutku potrebno i šta se traži. Znači, ukoliko je apsolutno neophodno da neko ima određeno znanje, pošto nemate vremena da obavite neku dužu obuku i da to ide nekim svojim prirodnim tokom, onda realno ne može da prevagne. Ali, ukoliko se dešava da imate, da kažemo, taj luksuz i da vam se dopadne neki kandidat koji obavezno nema neko najjače znanje za tu poziciju, može se desiti da prevagne želja i motivacija. I to vam neko pokaže na tom intervju tako što pokaže generalno da je zainteresovan za to o čemu govori, da je istraživao, čitao, da je bio na kursu, na praksi, na bilo čemu. To je nešto što se prepozna na intervju i što definitivno može da prevagne. Da.
Dobro, hvala ti Vanja. Kako se na tržištu rangira neko ko je učio 2 godine, a potom toga samostalno razvio jednu ozbiljnu aplikaciju koja podrazumeva full stack development u vidu startupa? Da li je dobro da konkurišete na full stack poziciju? Može za tebe, Bobana, pitanja, molim te. Mi nemamo trenutno to, imali smo ranije u istorijatu našem dok se nismo razveli od drugog dela firme, tako da sada full stack nemamo, uglavnom smo orijentisani ka backendu i QA-u, tako da nisam dobar sagovornik za ovaj odgovor. Da li možda neko može ili želi da odgovori na ovo pitanje? Miloš pita jedno onako lepo pitanje, evo može jedna od Milica slobodno odgovori i kaže da li je u redu tražiti praksu u firme koja nije javno raspisala konkurs i kakve su šanse dobijanja prakse na takav način? U suštini uvek je ok poslati, da kažem, CV, zato što mi onda razmatramo te CV-eve kada zapravo objavimo praksu. To je samo, da kažem, convenient ili not convenient za kandidata samo da prati prosto kada je praksa onda aktivna i da možda dobiješ više informacije u tom trenutku, ali opet u većini slučaja bude kontaktiran s naše strane, tako da mislim da, što se mene tiče, mislim da je okej. Ne znam kako je tvoje iskustvo, ali mislim da to ne treba da zaustavi nikoga. Ja se slažem, mislim svakako postoji, da kažem, i ta neka mogućnost da neko ipak u tom trenutku možda je planirao, razmatrao da otvori praksu, pa svakako ima prostora da pogleda i taj CV. Mislim da je to možda ipak malo onako, da kažem, eto, pucamo pa ako ubodemo, ali svakako uglavnom to negde i ja obično razmatram onda kasnije kada zapravo otvorimo neku poziciju za praksu, dakle dodajem ih svakako u, da kažem, taj pool kandidata, pa onda ih kontaktiram kada ponovo budemo imali poziciju. Super, hvala ti Milice. Nemanja pita koliko firme cijene kurseve sa domaćih platformi kao što je Hamster, Kračeva škola, Masterbox i tako dalje. Može da odgovori kogod želi koji ima iskustva sa ovim. Ja sam recimo konkretno imala lepo iskustva sa krojačevim isto. Znači kada sam ranije tražila, ne u ovoj sada kompaniji, ali u prethodnoj kompaniji imali smo recimo čini se bio dizajner ili da su ljudi bili sasvim ok kandidati sa ok. Opet sada da li zbog krojača iskustva ili zbog još nekog dodatnog iskustva sad, ali mislim da su bili sasvim ok. Da. Ja ću da se nadovežem isto na Miličin odgovor, bukvalno prvo što treba da kažem svim ljudima koji nas slušaju, tehnički deo mi kao HR-ovi ne gledamo, to šaljemo našim inženjerima, mediorima i seniorima zbog toga što ne želimo da omalovažimo sve njihovo obrazovanje, background kompletan, iskustvo, projekte, privatne ili kakve god radno iskustvo, tako da bilo kakva vrsta neformalnog ili formalnog obrazovanja, a da je relevantno, da je donelo znanje koje je primenljivo i da čovek kada priča o tome zna o čemu priča i svestan je o čemu priča, je dobrodošlo. Tako da znate, prvi filter nisu samo HR-ovi koji određuju vašu sudbinu, daleko od toga i za nas, pre nego što kontaktiram nekog, stoji senior inženjeri koji imaju uvid u sve ono što ste napisali o tehničkim detaljima. Super, hvala ti Bobane. Vanja, koje škole i obuke u Srbiji smatrate kvalitetnim i dobrim osnovama za buduće programere? Iz koje škole vam dolaze kvalitetni kandidati koje razmatrate? Pita Jana. Pa većina kolega je sa FCN ili PMF kod nas, u Novom Sadu konkretno. Mada u posljednje vreme, znači ne u posljednje vreme, nego od kada je počeo COVID, smo mnogo otvoreniji za zapošljavanje ljudi remote, pošto se ne radi trenutno iz ofisa, tako da zapošljavamo ljude iz svih delova Srbije. Tako da, eto, to u suštini, opet se vraćamo na tu ranije temu formalnog obrazovanja, ipak je najvažnije ono što se predstavi u iskustvu i na intervju, ali eto, ako već pitanje o tome, najviše FTN-ovaca kod nas konkretno. Super, Vanja, hvala ti. Milice Perišić, da li je ok poslati ponovu prijavu u kompaniji nakon prethodnog odbijanja, koliko vremena treba da prođe i da li postoji šansa za zaposlenje? U suštini mislim da uvek treba poslati ponovo, zato što različiti sistemi se koriste za application system, dakle tracking, odnosno za praćenje tih aplikacija.
desi se nekada recimo da selekcija bude pri kraju, pa onda ljudi se prijave pred kraj i praktično ne budu pozvani zato što je već izabran drugi kandidat, ali to ne znači da oni nisu ok sa iskustvom i da za narednu neku priliku će biti jako dobar meč. Tako da mislim da je sasvim ok poslati ponovo. Opet kažem, što je napredniji taj sistem za praćenje CV-a, bolje će rekruter moći da pozove ponovo ljude, ali da, mislim da je sasvim ok da... Također, ono recimo što se nama dešava da, na primjer, ako neko ne prođe u selekciji za jednu poziciju, ali je dobar kandidat, mi ga onda recimo ponovo kontaktiramo za drugu poziciju. To je isto nešto što je sasvim ok i onda se desi da ti ljudi dobiju zaposlenje u toj iteraciji. Tako da, mislim da ako ste zainteresovani za poziciju, da što da ne, da treba da se aplicira i više puta. Ja imam primjer. Osim ako naravno postoji, izvinimo, neki eksplicitni naravno razlog ili feedback da smo dobili možda od HR-a ili već od onda naravno ok, shodno situaciji. Ja samo da skrenem pažnju, Denise, napisao si da ponovljena prijava, ko možeš opet da napišeš pitanje pa ćemo, ponovljena prijava, ok. Boban, evo ako ti može da se nadovežeš na to pitanje. Milica, izvini, molim te što sam te prekinuo, mislim da si završila, inače ne bih. Imam primjer od pre 3 godine, devojka se prijavila jedan put, nije prošla, završila telekomunikacije ETF, prijavila se drugi put, nije prošla za taj deo, ali iz 4. puta na kraju u telekomunikacijama, automotivu, naravno da se odmah razumemo, nije prolazila sve korake, dolazila je samo do finalnih intervjua, pošto prethodno je već završila, ali iz 4. puta jeste prošla i koleginica nam je pune 3 godine već. Tako da imamo takvih slučajeva. I ono što je rekla Milica, apsolutno, ako nije bio neki totalno, da kažem, ne meč ili razilaženje u nekim kompletnim stavovima ili potrebnim znanjima, onda je to nešto drugo. Dobro, evo Denise, mislim da smo odgovorili na kako ostale kompanije gledaju na ponovljene prijave kandidata. Milice Lazić, ili imaš neki drugačiji komentar ili se slažeš sa ovim? Ne, slažem se potpuno. Prosto da li su to, ne znam, različite pozicije, čak i ako je ista pozicija, možda se, ne znam, desilo da u ovom trenutku možemo da razmotrimo i tu prijavu iz XY razloga, tako da ne vidim zašto bi to bilo gledano kao nešto negativno. Dobro, ja bih samo da podsjetim naše gledalce da smo mi tu još nekih 5-10 minuta, ukoliko imate još pitanja, slobodno postavljate. Tako da slobodno nas pitate pa ćemo odgovoriti na sve što god budemo stigli. Hajde samo evo nekako kako privodimo kraju da se podsjetimo onih najvažnijih stvari na temu kako do prvog posla. Pričali smo o CV-u, rekli smo koje su to konkretne stvari, šta je ono što treba istaći. Pa evo da rezimiramo još jednom, Milice Lazić, ti si to lepo rekla. Dakle, da pobrojimo još jednom za svaki slučaj šta je to što konkretno želimo da pokažemo u CV-u da bi se možda razlikovali od nekog drugog kandidata? Pa opet kažem, dakle neke konkretne stvari koje ste radili, praktične, opet neki, da li su to kursevi, edukacije, šta god da ste završili da je vezano za konkretno tu temu i ukratko u par rečenica zašto vas to negde interesuje. Ukoliko ste već, da kažem, imali neko drugačije prethodno iskustvo. Jedina stvar koju bih ja također navela, za koju znam da opet isto postoje često oprečna mišljenja, ja recimo zaista volim da vidim u CV-u i šta je kandidat radio do tada, u smislu nekog prethodnog radnog iskustva, čak i ako nije nužno relevantno za ovu poziciju, zato što pokazuje opet da se nečim bavio, da ima neke dodatne veštine koje su također svakako bitne, iako možda nisu neko sad, ne znam, nužno neophodno tehničko znanje za ovu poziciju. Tako da ja svakako volim da vidim i ta neka prethodna iskustva, iako možda nisu nužno, da kažem, vezana za samu poziciju za koju sad prijavljuje. Hvala ti, Milice. Vanja, imamo pitanje za tebe. Da li imate otvorene pozicije za QR testera, praksu juniora i šta tražite od neprogramskog znanja? Da, imamo otvorenu poziciju i možete naći na sajmu zapošljavanja na kojem trenutno učestvujemo i prijaviti se. Znači, ono što se traži sa QA strane, znači, ono o čemu će vas pitati, ovo smo na intervju vezano za razne vrste testiranja koje postoje. Znači, pitat će vas šta koja od njih znači, kako se radi, da li znate neke toolove u kojima se oni rade, da će vam neki
konkretan primjer da nađete možda potencijalno neki bug na nekoj stranici, pa ćete onda to da im pokažete. Znači, treba da znate one osnovne, ako se već na juniorskoj poziciji, treba da znate one neke osnovne stvari vezane za vrste testiranja koje se najčešće sprovode, neke osnovne toolove i da pokažete primjerom to znanje. Znači, nije ništa specijalno komplikovano, ali bar da pokažete neke osnove da ste upoznati. Super, Vanja, hvala ti. Bobana Mladen Adriana pita da li neko ko je tek završio fakultet, a nema toliko projekata i nema praktičnog znanja, treba da odradi neki projekat, ima referencu za njega u CV-u ili to nije već toliko važno ako je samo sa fakultetom? Nije važno toliko, zaista. Mi nemamo program praksi koji ide 1 put ili 2 put godišnje. Dakle, neko je spomenuo da svaki put kada neko stvarno onako pokaže neki entuzijazam, pokaže želju za znanjem i dokumentuje to kroz razgovor, dakle, kad ih pitamo šta znaš ili šta te interesuje, da jednostavno jasno i samosvesno pričaju o tome. Da često situacijom to pokriju, dakle, da ne trude se da vokabularom neki nas zasene, kao što ljudi imaju običaj da kažu ja sam vrlo dubiozan. Reč dubiozan ne znači uopšte da je neko temelja, nego sumnjičav ili nepouzdan. Zamislite kad ja to čujem, jesi ti nepouzdan onda? Ili reč prizeman. Bukvalno to znači prost, primitivan ili besraman. I jednostavno, dakle, dođete i kažete na fakultetu sam radio to i to. Mi znači prvo, ako nisi radio ništa, šta si radio na fakultetu? Jesi li u nekim organizacijama bio? Dakle, u organizacijama, u studentskim organizacijama, šta si radio? Koliko timova? Komunikacija je bila ok? Da li si išao na neke obuke, edukacije u vezi sa komunikacijom, bilo čim? Postoje, dakle, stvari koje su ljudi mogli da rade, a da to nisu bile konkretno tehničke, a koje će nam pokazati i dati uved u potencijal osobe i jasno moći da znamo okvirno šta da očekujemo od te osobe. Dakle, i još nešto, molim vas, kada dođete na intervju, postavljajte pitanja. Jedno od super pitanja uvijek je koja su očekivanja od mene kad bih dobio ovaj posao. Jer razgovor za posao nije samo kompanija raspisala, nudi, ali vi nešto nudite. Nudite znanje sa fakulteta, nudite svoje vreme. Vi dolazite kod nas i posvećujete 8 sati svog života privatnog. I vi tražite kao što i mi tražimo nekoga i samo gledamo da li smo meč. Tako da je to apsolutno dvosmerna ulica. Postavljajte pitanja, postavljajte kako izgleda jedan prosječan dan, ko bi vam bio mentor, ko bi vam bio buddy, kako izgleda odnos sa njim, kako se gradi taj odnos, kako vi da steknete utisak u njegov kredibilitet ili da izgradite poverenje sa njim. I to su najbitnije stvari. Imaćete idealan posao, ali desit će se da komunikacija s ljudima, odnos sa ljudima neće biti tako savršeni i onda ćete možda napustiti taj super posao koji volite, ali pre sve ćete da volite. Definitivno moram samo da izvinjavam se da se složim s tim vezano za pitanja i generalno je se smatra kao loš znak to da neko nema apsolutno nikakva pitanja na intervju, a iznadili biste se kako se često dešava. I druga praktična stvar, nemojte kasniti. Ili ako kasne, nek se bar jave. Uvek se javite 5 minuta, nemojte u minut, ali 5 minuta izgleda ću zakasniti i u redu je. Desilo mi se više puta, nikakav problem nije, samo javite se, oglasite se. Ili ako ja zovem, budite kraj telefona, najgore da se onda ne jave, a dolaze kod nas. Da, zato što osobe koje se intervjušu vjerovatno imaju još sastanak pre toga i posle toga, tako da... Evo Ivana pita, odgovorili ste, pa za svaki slučaj ukoliko nisu videli i ostali odgovor. Kaže Ivana, ja se izvinjam, imala sam prekid od par minuta, ne znam da li ste odgovorili na moje pitanje, da li je ok poslati mail sa pitanjima, mail sa pitanjem zašto, ako nismo dobili feedback. Evo Milica Perišić, možda za tebe pitanje. Da, vidim da je Milica poslala, ali tu sam panelist isto kao ja što sam malo pre, ali da, uvek je ok tražiti feedback i pitati zašto, prosto da se informišete, da mislim da je to najnormalnija stvar, tako da uvek budete slobodni da pošaljete mail i pitate zašto, znači sada zavisi naravno od kompanije koliko će detaljno odgovoriti, ali to je apsolutno ok. Nekoliko puta smo to pomenuli da je vrlo značajno, da je za vas vrlo korisno, tako da slobodno možete pitati. Reci, Bobana. Kratko ću samo, mi u oglasima stavljamo Viber, WhatsApp dostupno, apsolutno je dostupno. Ako vam ne odgovorimo, odgovorit ćemo vam sutra, možda je prošli radni dan. Druga stvar, diversity je glavna tema kod nas, znači
srpsko tržište otvara. Mi mislim da smo prva kompanija prošle godine koja je uvela transgender u oglasima, male, female, trans, dakle otvaramo se i onda što se vi ne bivate ako nešto ne znate da pitate je li ok da aplicirate ako nešto ne znate. Apsolutno smo otvoreni za sve i tu smo da kažemo jeste, u ovom trenutku nije, bit će, možda i tako dalje. Imajte samopouzdanja, priđite nam bukvalno, tu smo zbog vas. Super, hvala ti Bobane. Vanja, da li biste primili nekog, pitaju, da li biste primili u kompaniju nekog bez fakulteta? Mislim da smo nekoliko puta odgovorili na ovo pitanje, ali hajde da rezimiramo ovako za kraj. Da, spominjali smo to već, da. Većina iskreno oglasa sa Proficientom će spominjati kao nešto što se traži nekakva fakultetska diploma, ali u meni nikada nije presudan faktor ukoliko postoje drugi elementi koji pokazuju da je to odgovarajući kandidat za tu poziciju i da smo mi odgovarajuća firma za tu osobu. Tako da to ne bi po meni trebalo da spreči nikoga da se prijavi ako smatra da je nešto za njega odgovarajuće. Super, evo polako završavamo sa jednim što bi rekao Uroš tabu pitanjem, odnosno smelim pitanjem. Milica Lazić kaže zašto je plata tabu pitanje na intervju? Možda i nije, kakav je tvoj utisak? Da li to treba pitati, da li o tome treba pričati? Svakako da. Mislim da je to sastavni deo svakog intervjua, da već to očekuju, da kažem, i sami kandidati. I često je plata tabu tema i sa druge strane. Dakle, često, da kažem, mi ne dobijemo neki odgovor u smislu koja su neka očekivanja i slično. Tako da svakako da mislim da kažem, je došlo vreme da taj tabu nekako razvijemo i da otvoreno pričamo o tome. Mislim da se s druge strane kandidati plaše tih nekih očekivanja u smislu toga da će reći neku sumu koja će ih zakucati na neki niži, viši iznos, odlučiti da će plata biti odlučujući faktor da li će proći u neki naredni krug ili ne. Ali mislim da pogotovo ovo mogu da kažem sa sigurnošću za neke veće sisteme i veće organizacije i kompanije, to su obično, da kažem, već neki utvrđeni procesi kako se te odluke donose i takve neke stvari nisu često neki odlučujući faktor u smislu neće vas zakucati na neki iznos. Već kompanije idu u skladu sa time, odnosno žele da budu sigurni da su svi zaposleni u njihovim kompanijama na istoj poziciji sa istim iskustvom jednako i plaćeni za svoj rad. Tako da će u skladu sa time ići sa nekom ponudom kao vama. Dobro, hvala ti Milice. Evo, nadovezat ću Milicu Perišić sa ovom temom. Kaže Ivane, da li bi bilo direktno odbijeni ako postavimo veću platu od one koja je bila ponuđena? Kao što sad i Milica rekla, obično, da kažem, postoji neki nivoi senioriteta, znači i plate koje odgovaraju, da kažem, junior, medior i senior ljudima, ali suštinski, mislim šta je recimo bar politika naše kompanije, da uvek izađemo sa ponudom, pa makar ona recimo bila i niža od onog što je osoba očekivala i onda razgovaramo sa kandidatom i čujemo feedback. Prosto osoba može reći, i ja uvek recimo pitam ljude šta je vaš možda minimum ispod koga ne biste pregovarali, znači prosto da postoji neka fleksibilnost i onda da kažem naravno i kompanija ima svoje limite, odnosno svoje budžete, tako da izlazi se sa onim što se smatra da je relevantno za to znanje. A kad ide to da može reći, znate šta, meni je ovo premalo, ja očekujem više, ili može reći, pa ok, startovat ću sa tim, da li postoji mogućnost povišica i tako dalje, i onda pričamo. Tako da, individualna je situacija, ali da, mi se trudimo da transparentno komuniciramo i iz našeg iskustva, znači ne odbijamo ljude u smislu na osnovu samo rečenog o očekivanja. Ono što se također često radi jeste da kompanije dobiju tu informaciju o očekivanjima kandidata i onda nekad otvoreno kažu, recimo posle nekog tehničkog kruga ili slično, nažalost ovo nije nešto što mi možemo da iđemo u susret. Jesi li zainteresovan da svakako nastavimo proces selekcije ili ne? Ako je to prosto neki minimum sa tvoje strane, onda u tom slučaju sada stavimo sa procesom. Ako nije i svakako bi da čuješ neku našu procenu i neku našu ponudu na kraju, onda možemo da nastavimo dalje. Tako da mislim da sa te strane to uglavnom više i nije toliko prepreka. Hvala Milice. Vanja, koliko su realno manje šanse kandidata sa privrednih fakulteta u odnosu na državne, pita Marija? Ovo je zanimljivo pitanje. Imamo kolega sa privatnih i sa državnih fakulteta, tako da mislim da to nije neki presudni faktor svakako. Kažem, većinom kod nas dolaze ljudi sa FCN ili PMF-a u Novom Sadu.
ali ne mislim da privatni fakultet u bilo koji način smanjuje verovatnoću da će neko biti zaposlen. Dobro, hvala ti. Evo za sam kraj, Bobane, pita Borivoje, vaše mišljenje da li je perspektivnije u ovom trenutku ući u IT, edukovati se za QR testera ili front-end developera? Pa neki tvoj stav. Ja, i jedno i drugo je neverovatno. QA plate su otišle toliko na tržištu, neverovatno u posljednje 2 godine. Front-endovci se traže takođe, tako da mislim da je god da uđeš, nećeš pogrešiti i samo hrabro ono što tebe interesuje. Je tamo ono što tebe interesuje, tu ćeš uložiti volje, tu ćeš uložiti entuzijazma, samo motivacije i ništa ti neće biti teško. Dakle, bukvalno to. I gde imaš potencijala, znači gde imaš prirodni talenat, prosto to će ići onda samo od sebe kao podmazano. Jer zapamtite, ja sam studirao engleski jezik. Do 3. godine sam mislio da će se probuditi jednog dana i znati sve i to se nikad nije desilo, ni sad se ne dešava. Dakle, neće postojati idealni moment kad ćete sve znati. Bukvalno, to što znate, spremni ste da nadograđujete, spremni ste da usvajate nova znanja i spremni ste da slušate svog mentora s kim ćete izgraditi odnos dobar i u koga ćete imati poverenja, zbog toga što je on tu da vas nauči, a vi ste tu da jednostavno iskažete svoje neka interesovanja. Tako da, samo napred, veruj u sebe, imaj jasno očekivanja od sebe i posveti vreme i ceni svoje vreme, jer to gde uložiš i posvetiš, zapravo sutra će se jasno pokazati na poslu, imaćeš višak energije, možda kao i ja. Reci mi, već kad smo pominjamo engleski, jedno od pitanja je bilo, evo Miloš pita, da li si vi na engleskom ili na srpskom, šta je tvoj savjet? Sve jedno je, ali imajte na umu, mi smo nemačka kompanija, za sada, za 6 mjeseci ćemo definitivno do 8 mjeseci poslati Accenture, tako da ćemo biti američko-britanska. U svakom slučaju, neki put se kolege zažele da vide CV pre tehničkog intervjua, tako da onda mi moramo da im pošaljemo CV, treba da im pošaljemo CV, iako je na engleskom vrlo nam je zgodno, ali ako nije, onda mi to treba da prevodimo. Tako da, moj savjet je, na kom jeziku je oglas, na tom istom jeziku pošaljite CV, jer nije bezrazložno. Ne pravimo se mi pametni zašto na engleskom stavljamo oglas. Jednostavno je to nešto što nijedan naš tim ne radi samo sa Srbima. Svi iz Srbije radimo sa ostatkom sveta i naši timovi se nalaze i u Australiji, i u Americi, i u Švajcarskoj, i u Francuskoj, i u Nemačkoj i tako dalje. Super, hvala ti Bobane. Evo za kraj pitanje za sve, pita Kristijan, da li panelistima možemo poslati CV kako bi dobili feedback i dodatni komentar ili sugestiju? Moj predlog je svakako, ja znam da su oni raspoloženi da pomognu i sa te strane, da ih pronađete na LinkedInu, da ih dodate kao konekciju i onda ih možete tamo pitati dodatno vezano za feedback. Super predlog, Branislava, može, naravno. Da, rado ćemo. Evo ja, Dragani, da kažem, pošto me pitala, Dragana, imaš na svakom oglasu moj broj telefona, lagan je 062-727-272, i rado ću ti reći na koji način ja sam iskreno otišao na razgovor za posao, ja sam rekao, ja ništa ne znam o HR-u, nemam obrazovanje i ovako sam raširio ruke, ali ja želim to 10 godina da radim. I dobio sam posao. Super, hvala ti. Evo završavamo polako. Ono što je pored mnogo komentara i pitanja stiglo jeste da vas pohvale, da pohvale paneliste, da kaže, da se zahvale pre svega i da kažu da im je bilo korisno, što je meni izuzetno drago. Naravno, ukoliko budete imali još neku temu na kojoj želite da porazgovaramo, ja verujem da ova ekipa opet može da se sastavi ovako nekada uveče pa da porazgovaramo zajedno, odgovorimo na vaša pitanja, tako da pišite nam i na LinkedInu, tu smo svi da vam odgovorimo. Tako da hvala vam naravno i vama što ste danas bili večera sa nama, hvala mojim gostima, u moje lične ime, ime sajta Hello World RS. Za kraj želim samo da pre nego što se pozdravimo da vas podsjetim da posetite obavezno 12. regionalni sajam poslova, tu smo do do srede 20. oktobra do ponoći i da vas podsjetim da takođe ako nešto promaklo, moji panelisti imaju tamo kompanijske štandove, tako da i tamo možete prikupiti sve dodatne informacije preko 214, odnosno tačno 214 IT oglasa
koliko tražite posao, ovo je sjajna prilika. Ja vam za kraj evo pružam priliku, koliko imate kratko nešto da kažete, da mahnete našim gledaocima i da se pozdravimo polako. Ja bih možda samo u suštini isto podržala, mislim super je što ste prvo ovde na ovom webinaru i što slušate, što vas ovo zanima, to već znači da dobro razmišljate u dobrom smeru idete, i mislim da je super da postanete deo IT zajednice, kao što postoji, ne znam, ovaj Startit, super je Hello World, Poslovi Infostud, Jobberty, znači to su sve neka mesta gde možete da se bolje informišete i da saznajete o kompanijama. Prosto što više vi istražujete, više ćete informacije imati i donositi bolje odluke. I mislim da stvarno što Boban kaže, kad ste negde motivisani i znate šta hoćete, da ćete uvek naći mesto i posao i da zaista, da, mislim da dobro stojimo u Srbiji, čini mi se sa IT sektorom. Jeste konkurencija jaka, ali ako vredno radite, da kažem, mislim da ćete naći ono što vam treba i što tražite. Tako da, eto, hvala vam puno svima na pitanjima. Da. Ja hoću nešto da dodam. Setite se, na fakultetu između šestice i desetke je mala razlika, stil je u pitanju, skoro pa da je sve isto, možda šestica nešto ne zna, ali između osmice i desetke stvarno je samo stil i kako se to nekome svidelo tamo nešto. Zapamtite da sliku o sebi, dakle, ne formira HR, nego je vi šaljete, on samo percipira, čuje i vidi. Dakle, self-PR, zapamtite, self-PR, ali objektivni i realni. Upakujte to što znate, budite realni, šta znate, a šta ne znate. I od toga šta ne znate, šta želite da naučite i to komunicirajte. Prilikom intervjua se uvek šalje 3 do 5 puta jedna te ista poruka. Ovo znam, ovo ne znam i želim da naučim. Ovo znam, ovo ne znam. Na jedan smiren, lep način. Budite iskreni, kažite imam tremu. Ok, ja sam imao tremu pred ovo sada. Prvi put učestvujem u nečemu ovakvom. Druga stvar, ako imate tremu, podelite s nekim, pa da kažete možemo li zajedno skuvamo kafu, ja sa svojim bukvalno kandidatima zajedno kuvam kafu da bi se opustili, da bi popričali i kažem ako želite cigaretu možemo da izađemo na terasu i da im pokažem pogled. Bukvalno da ostvarimo jedan prvi kontakt, to je rapor. Rapor je poverenje i nema faktora iznenađenja. Tako da ono što sam vam već rekli, postavite pitanja šta me očekuje, a na kraju šta biste očekivali od mene ako dobijemo ovaj posao i self-PR. Super, hvala ti Bobane. Vanja, da čujemo tvoju završnu reč večeras. Hvala svima na odličnim pitanjima, nadam se da smo uspeli da odgovorimo na dobar deo njih. Ništa, ja bih samo rekao da je sad odlično vreme za ulazak u ovu industriju i da svi kad pokazujete interesovanje za ovo, da je to pravo vreme. Nađite ono što vas zanima, budite istrajni, nemojte da odustajete i srećno. Super, Vanja, hvala ti puno. Evo za kraj jedna dama, Milice, da zatvoriš ovaj naš susret danas. Mislim da su stvarno i svi ostali negde onako baš delimo mišljenje i sa Milicom što se tiče uključivanja u zajednicu, umrežavanja sa ljudima, sa Bobanom što se tiče otkrivanja sebe, pronalaženja, da kažem, načina kako da istaknete te neke svoje prednosti i mane i stvarno vi sebi na kraju zaista i jeste i treba da budete najbolji PR. Ono što eventualno ja mogu da dodam, jer vidim da se i nekako i na to dosta osvrtalo u smislu pitanja i nekih komentara koje smo dobijali, jeste samo neko dodatno ohrabrenje da se uvek traži feedback, da se uvek traži povratna informacija i na CV, i na neki razgovor, i na test. Nemojte nikada da mislite da time prelazite neku granicu, da nije u redu poslati prijavu ponovo, poslati mail ponovo i uvek, da kažem, insistirajte na tome da dobijete što više informacija za sebe, jer samo iz toga možete da vi naučite više i dobijete više. Slažem se stvarno da je zaista dobro vreme za ulazak u industriju, da znam da jeste velika konkurencija, ali da se negde upornost, mislim, zaista i isplati i sav trud i rad koji negde ulažete da se izdvojite i istaknete od drugih. Tako da, eto, samo bih htjela da pružim neke reči podrške možda na kraju. Super, hvala, lepo si Milica zaokružila cijelu priču. Sa moje strane još jedno veliko hvala pre svega na ovom motivišućem danas nekako susretu i vidim po komentarima da nekako da ste dali vetar u leđa našoj publici, tako da hvala još jednom svima i nadam se da se vidimo ponovo u ovako, ajde da kažem, jednoj ekipi sa možda nekom drugom temom. Hvala, vidimo se.
Hvala, čao. Hvala i tebi, Branislava, pozdrav. Lepo večer svima, prijetno. Prijetno.